Dobar dan svima, Radio Televizija Vojvodine godinama sarađuje sa festivalom i među prva dva ili tri festivala su i bili održani tamo, pa je onda pređeno u SNP. Sa realizacijom programa drago mi je da se tradicija nastavlja, naravno, mi smo uvek tu da podržimo kako sa tehničke strane, znači što se tiče opreme i neophodne stvari koje su potrebne za ovakav veliki događaj. Isto tako i da sve to ispratimo medijski, od uvek smo bili sponzori kao medijska kuća najrelevantnije na ovim prostorima, a isto tako radimo i snimanje i trajno arhiviranje kako video, tako i audio zapisa svih festivala do sada. Ja mogu da kažem da sam ja insider tamo u toj kući, pošto sa Vesnom sarađujem pre nego što sam radio u Televiziji Vojvodine i jako mi je drago da ovaj veliki projekat Jumbo Big Band, da će se posle dugo vremena, imao sam tu sreću i zadovoljstvo da sam bio deo orkestra Radio Televizije Novi Sad, koji odlazi u Radence, gde su se svake godine jednom godišnje okupljali svi orkestri sa bivšeg prostora Jugoslavije. Ovo je neki pokušaj u malom i koliko znam, postoji ideja da se ta tradicija nastavi. Evo, ovo je prvi korak u tome da se tri big benda iz Slovenije, Hrvatske i Srbije ponovo nađu zajedno i da čak što više zajedno zasviraju. Ja koliko znam, ne sećam se da je do sada bilo da više od dva big benda zajedno sviraju i živo me interesuje kako je dirigent uspeo da sinhronizuje tri big benda koje će istovremeno da zasviraju. To će biti sigurno svojevrstan spektakl i zato sve pozivam da učestvuju u tome. Toliko.